Đuka, čekam trenutak da se vidimo. Nikako da to dođe, dobio sam dobre informacije iz Valjeva. Znam sve o tebi. O nekim stvarima ne bih da pričamo. Pobedio si sve te muke koje si imao. Znam da si bio MVP dve godine. Znam za tvog Ćaleta, porodica Đukanović je nadaleko čuvena i poznata. Znam tvog strica preko Karija i tako dalje, i tako dalje. Bilo mi je drago što si došao. Naravno, Metalac, odnosno Valjevo je košarkaški grad, da ne nabravimo ko je sve od tuda, ali i Piro to isto jeste. Košarka je među prvima počela se igra ovde. Prema tome, znaš da si došao. Pre svega, dobroveče i hvala vam na divnim rečima, na divnoj dobrodošlici. Naravno, mogu da kažem da mi je čast što ću ove sezone braniti boje Pirota. Mislim da je pre nama veliki izazov, za sada u ovom trenutku rezultati nisu baš onako kako se očekuju. Međutim, mislim da je do kraja, dakle, 17 utakmica, da postoje lepe šanse ukoliko se malo uigramo mi novi igrači i ukoliko ispoštujemo i prenesemo ovo sa treninga u dobru energiju na utakmice, da ćemo ove 17 utakmice na terenu stvariti dobar rezultat i da će opstanak u ovoj ligi... Nema predaje, nema razloga za predaje, apsolutno. Šteta je. Ne znam, da li si igrao ti ranije nekad u Pirotu? Nisam. Prvi put sa nekim drugarima koji su igrali u Pirotu sam razgovarao i rekli su mi da je atmosfera sjajna. Šteta naravno, što nema publike. Tako je, tako. To je velika šteta, kao što recimo da bude. Zvezda i Partizan žale u Košarci, tako žale i ovi naši. Čuo sam. Mislim, tu je napravljena jedna takva veza između igrača i ljubitelja košarke, da smo svi mi emotivni kad se utakmice igra. Tako je. Postavljeno. Šteta je, ali dobro. Dobro si primljen. Ovo su sve divni momci. Odlično, momci su divni, ljudi iz kluba takođe, trener, pomoćni trener, članovi stručnog štaba, zaista sam jako zadovoljan. Primili su me izvanredno. Na nama je sada da ostavimo srce na terenu. Filip je dobar trener, ocenjen jedan od one mlađe garde, dobro se radi. Jeste, naravno. Mislim da je Filip Socek sjajan trener. Ima izuzetno veliko znanje, izuzetno je ambiciozan, što je jako bitno. Mislim da ima fenomenalnu energiju i pravi dobru atmosferu u ekipi, tako da verujem da će rezultat ipak doći ove sezone. Mi smo propustili ovde prave štete, neke utakmice koje smo izgubili onako dok se gledalo na sat, da tako kažem, što je velika šteta, ali dobro, lepo si rekao, imaš dosta da se igra. Tvoj utisci, grad, sve ostalo. Grad je fenomenalan, iskren da budem, utisci su više nego dobri. Jako mi se sviđa atmosfera u gradu i živije i vidim da se sport generalno ovde jako ceni i prati, što mi je jako drago. Šta drugo kažem, klubu sam rekao zaista da su utisci izuzetno povoljni. Sve ostalo čekamo da kažeš ovde. Tako je, da. Malo vremena da se, što se kaže, uigramo i uklopimo i bit će to dobro sigurno. Biće vremena da ti ja popričam malo i o drugim naravno stvarima, o drugim detaljima iz svoje karijere. Naravno. Ono što me interesuje sad, ajmo malo, Filip mi je danas poslao poruku koju sam objavio već u najavi, da dolazi jedan od favorita ove lige i ekipa koja igra dobro i ABA 2. Sigurno, po meni ubedljivo najkvalitetniji tim ove godine u košarkaškoj ligi Srbije. Tako? Da, to je neko moje mišljenje. Mislim da igraju izuzetno agresivno, ekipa koja je fizički perfektno pripremljena za ovaj rang takmičenja, što pokazuju i kroz ABA ligu, u ovom prvom balonu su ostavili izuzetan utisak, kako su neki igrači bili bolesni, povređeni. Okosnica tima su pretežno stranci, pojačeni su sa nekim momcima koji su, da kažem, mlade nade srpske košarke, neki momci koji su iz Partizana na pozajnici u mladosti, tako da to je jedan tim spojen od iskusnih igrača i nekolicinom jako mladih, talentovanih igrača koji će u budućnosti biti jako dobri i predvođeni su sjajno trenerom Jakovljevićem koji je prošle sezone pokazao da je izuzetan znalac, a mislim da ove sezone tek napravio pravu ekipu i da je Zemun sigurno jedan od glavnih favorita za prvo. Još samo jedan detalj, pratim dugo košarku. Marko i Filip su imali iste probleme. Kada je počelo, Marko je roster pravio tokom prvenstva, da tako kažem. I Filip imao taj maler kada je došao, prvo Pantić, pa onda Furi, pa onda ti, a utakmice idu, tako da... Jeste sad to polako već sklapa?
Tako je, to je jako teško, mislim da svakom igraču, koliko god da je on priviknut na ligu, ja igram godinama ovu ligu i dosta to sve dobro poznajem, jednostavno potrebno neko vreme da se prilagodi na novu sredinu. Pa naravno, to je sve teško uklopiti, nažalost situacija ovde je takva da se sezona rezultatski slabo otvorila, iako su neke utakmice izgubljene na galu. Dinamik, OKK Beograd. Apsolutno, Radnički, Šteta, Radnički, Kolubara, za Treptaj smo izgubili. Naravno, Kolubara isto na produžetke, znači da je jedna ili dve pobede bila od tih utakmica koje su mogle upravo tako da se prelomi našu korist, mislim da bi sad situacija bila mnogo, mnogo lakša. Mi sutra imamo tešku utakmicu u kući gde ukoliko pokažemo zube, odigramo agresivno dobro, eventualno pobedimo, mislim da bi ta pobeda bila apsolutno jedan veliki korak napred ka tom opstanku. U drugom delu, kažem, imat ćemo direktne duele sa tim ekipama koje će se boriti sa nama za opstanak, ali ja čvrsto verujem u ovu ekipu, mislim da atmosfera odlična, oni su odlični, imaju kvalitet sigurno, malo je samopouzdanje poljuljano. I ove povrede tu, Sanel, Furi, Džomlić. Naravno, sve su to neke sitne povrede. Ali, što se kaže, u ovakvoj situaciji svaki dan odsustva bilo koga od nas je izuzetno, izuzetno poguban za nas. Ali kažem, 17 utakmice do kraja, mislim da moramo da igramo sa puno samopouzdanja u svakoj utakmici i sutra gde smo možda apsolutni outsideri. Mislim da ukoliko se pruži neki maksimum, ukoliko se pruži jedna hrabra i dobra igra, da je moguće da iznenadimo mladu, što da ne. Ja čvrsto verujem u to, tako da uz pomoć Boga... Neka bude tako, Đuka, dobro došao još jednom. Hvala, bolje vas našao. Želim ti da se ovako viđemo i radujemo. Hvala, daće Bog. Svako dobro, da vidimo.